Svaka čast. Za mlade ljude ovo je izazov i rekao bih da je dobro za zdravlje. Kako sam rekao prošli put, ako može Novak Đoković u kadi koja je prepuna leda, mogu i ovi momci ovde. Evo ih, izašli su. I na ovakav način se treba boriti protiv korone i svih bolesti. Bravo, momci. Nisam ih pitao kako se zovu. A odavde da pozdravim i mog Botičića, Marka. Da mu kažem da je sad negde oko 15 časova. Piši Marko i dalje.